you. It's the color of your hair, the way you rub your eyes when you get tired. Danas je cheat day, znači možemo da jedemo, a danas nismo na dijeti. Danas sam prvi put ugledao video da sam smršao. Ovo je najbolj dan ikada. Onda umrem sada, jer nikad neće biti bolj dan. Ček prvo da ga prevezemo preko granice. Ajde. Švercujemo kjera preko granice. Ajme se štitim. Razmišljala sam da neću smjeti da plačem tamo kad ga vidim, zašto glupo je zbog te žene, razumeš? Aha, sanjali smo 7 dana šta ćemo da jedemo. Maštali smo o kulenu, kajmaku, i svežem vrućem lebu. Aj, joj, znači nije mi dobro da te snimam, Dario. Šako je fluffy, aj, joj. Nije mi dobro da te snimam. Aj, ovako uzmi, pače leba, umoči u kajmak i uzmi kulen. Hoće, a moj nešto ti priznam. Aj. Slučajno sam uzio jemburek. Dario. To je ovako desert. Hoće, ako sa strane, to nikad nisam smelo kao mali. Da li si sretan ako ne uradiš happy goats dance? Oh my god! Gledaj onaj dance koji se da naučim. Znači, wiggle ovo, dance. Bitno je da ovako, ovo da ovako bude. Koliko se zbuđam, jedna milijardu. Milijardu i jedan, brate. Oh my god, još sad tipa da kjera. Oh my god. Nije mi dobro, brate. Nije mi dobro. Sam postaje mi nebude dobro. Tebi? Meni je. Ja nisam u ovom svijetu, ja sam meni odlutao, vrate, meni je jako teško da razmišljam. Oh my god! Imamo kjera, kupili smo povodac, znači ne mogu da verujem, brate. Talking away. I don't know what to say, I'll say it anyway. Ne, gas mi se telefon za 30 sekundi. O ne. Ostala nam je još, pomeri prst. 11 minuta. Nije mi dobro, nije mi dobro. Ajde malo trčim po njih, ja ćeš malo smijeti. Biće ovo liki, pa će biti ovo liki, pa ovo liki, pa ovo liki će da bude. Kjeroj. Brzo, beži, ajde. Jedna ga, pitbull. Actually pitbull. Actually pitbull. Joj, idu na nas. Idu na nas. Idu na nas, pitbulloj. Ajde, beži. Gdje je pitbull? Otišao je, ajde. Ajde. Ajde, brat, kako smo svi ideli, Kjeroj. Deramo se po njive. Šta ako smo promašili farmu, brat? Ne znam, bit će jako čudno. Zašto ne znamo da pričamo? Nisi sigurno za to njena kuća? Pa nema koja druga kuća. U jedina kuća. Ogreba me jako, a? Nije. Dobro je. Ne, čekaj, moram da ispričam priču. Ajde. Okej, desila se najneverovatnija stvar ikada. Ulazimo mi unutra sad po psa i ja sam mislio da ćemo mi morati da biramo psa. I tu i god smo ja imali debatu. A šta ako se meni jedan sedi, tebi drugi. Međutim, već oni imaju čipove, oni su vakcinisani, sve to. I taj koji je naš ima svoj broj. Mi ušli unutra i on svi se naš, on skače kučići po nama, to nismo snimali. Svi kučići skaču, ono, ližu te, grebu te. I sad žena izvadila onaj kao čitač za čipove, pošto ona iznala je hranu da bi oni izašli. Pola njih malo jede, pa naprije jedan krug malo ti zgrebe, pa opet ide da jede. Da. Ali jedan kjer došao do meni i stalo na meni. I skočili na to, grebe me, liže me. Ja ga mazim i on mene liže. I ja kažem njoj, pošto na engleskom pričali, kažem, this one is in love with me, kao ovaj se stvarno zaljubio mene. Onako različno su sebi, samo da je ovaj, znaš. I ona čita čipom i dođe do kjera koji je na meni, ja i goca ga mazimo, to je taj. Znači, ako je yes, ovaj kjer, a bukvalno kjer je nas izabrao.
Znači, ne možeš da veriš, on je jedini nišao da jede. On je jedini došao kod nas da se maže. I ljudi, upoznajte mraka. Ćao mrak, engleski greyhound. Ćao mrak, gdje ste mrak? Izgleda kao hlad, sam imao veći nos. Jako sliže da što je veličine hlada. Dario, on je toliko savršen. Malo ti je seo na glavu. Moj žunđe. Stane me liže, Dario, on mene liže, on mene voli. Mili decko, njema ti ne ližeš, mili decko. On je izabrao nas i sad gazdarica izvela njegovu mamu i mi kao, on je veliki kjer. I ona kaže, pa nije to tako veliki kjer za greyhounda. Da, da. Jaha, ma šta ova priča, mi mazimo nju, sve super, naš upoznali smo mamu. I stiže tata. Čale lik, ja sam u trenutku mislim da je veći od mene. Jesi ti vidio koliko nema mišića? Jesi ti vidio kakav je to kjer? Koliko je velik kjer. Ona je nama slala inače snimke kako on trči. Hey yo, music, love of it is life for most. A drug for others is tough enough to find a dose to get you right. But nothing is the kind of dose since before I was dro hoes and designer clothes. I ain't saying that I'm one of the best, I'm far from it. And I may not be all gassed up when my car's running. I'm liable to eat up anyone y'all stomach with the bars that'll make y'all cats get paused from it. Speaking of cats, I think Williams relapsed. Hitting kneecaps with a B-bat, relax, he's going, going. Ali čudno kad ti njega vidiš pored svih drugih trkačih kerova. Pa je normalno. Delo je veliko, znaš, ono, normalan kjer. Kad sam ja njega vidio pored Goce, on je veći od tebe. On je veći od tebe. Kad skoče je veći od mene, da. On je veći od tebe. Da. Bubi me. Nigga, on tebe voli. Dari, on je tako dobar, vidi ga. Kako si ti klempom neki, šta je to? Ti si duša. Stavite klempom. Ti si duša pirao. Zašto tako izgleda sretno Goce? Ne znam, ali jako je dobar i miran. Moraš i ti biti youtuber, pa nemaš tako drugačije. Moraš. Sad ću se držati u krilu, onda posle kad porasteš, više nije me tjaga. Ako on bude bio kao svoje čale? Pa biće, on je sve rekao da će biti. Šta ti kažeš, Goco, kad se sviđa? Jako. Jako, znači ja sam in love, znači pogledaj ga. Znači ja ne mogu da veram da mi njega držimo sad ovdje. Pogledaj ga, Goco. Hla, mrak. A stalno zovem ga, zove hlad. Iđe mene doze, mene zizunci. On je empat. Šta me ližiš? On je Goco empat. Iškutiš da ja plačem? Opa, okay. Mazi, on ispada dalje napolje. Empat lipi. Opa. Opa, bravo, ajde da piš. I think we could do it if we tried. Prvo šeta nije, bravo. Kako si dušća? Neće za kakvi. Sofia, know that you and I shouldn't feel like a crime. You know I'll do anything you want me to. But oh my god, I think I'm in love with you. Kako se čini? Jako je lijep i jako je dobar. Inači, oduševljen sam. Pa, pa di zgrijeno, pa di zbođe. On juri kola, to nije dobro, govorica, svaki mrak, auto juri. Znaš šta je fora, on sad jako potrčao. On kad bude imao 50 kile, kad tako potrči, odo ja, vrat. Teci. Sad izgleda kao druga najbrža životinja na svijetu. Pa si ti brzi dečko, jesi brzi dečko? Da li si brzi dečko? Srce mi lupa jako. Jako mi lupa srce zbog tebe, pa steci ja ću ovom delu. Pa čije si doš? Pa čije si zunce? Dosta, nemoj više, to je dosta. Mrako, šta ti kažeš da idemo u kuću, a? Trčimo do kola. Bravo, mrak. Pa čije si, opa, čije si doš? Lata ga. Aj, jo, mrak, ti si najljepši kjer. Nemoj to reći, hladu kreditu su važi. Mine, oh mine.
find treasure. That is what you are. Honey, you're my golden star. You're gonna make my wish come true. Čao, Filipu. Kako se zove? Mrak. Mrak. Nije, vojci, možda mu je sad i... Hladno mu je, da. Hladno mu je, stresno. Eno, hlad je u velikoj sobi. Miš, kući, kući, kući. Pali svetlo samo. Da, da, hoću. Što si radio? Nešto si radio? Ko je to? Ko je to hlad? Ko je došao? Neko je došao? Pali si ti empat? Pali si ti empat? Ko je došao? Pali si ti empat? Hlad, ko je došao? Hlad, ko je došao? Pali si ti empat? Dobro, kao... Ti vidiš ovo? Nikad odleta. Ko je došao? Ko je došao? Gled, a već je hlad. A su slične veličine. Da. Hlad, pa koja je te desa? Aha. Vi ste dobri trče. Ljube se, gledaj, Dario. Može biti fin. To je tvoj drugar, tvoj brat. Aha. Koji je to hlad? Koji je daš? Hlad ga voli, brate, gledaj. O, hlad ga obožava, bra. Hlad, može biti fin. On će te prerasti i onda si gotov, buraz. Moraš biti fin. Kad te preraste, poješćete, brate. Dobro, brate. Vole oni mene, a? Hlad, brate, nisi empat. Nešto ga niblo je odmah, gled. Hlad, tako se empati ne ponašaju. Što si prso, brate? Hlad, što je sretan, brate? Gledaj. Što si tako sretan, hlad? Aha. Ko je to krikri? To je drugar? Ko je to? Krikri si ti empat? Kretos je. Kretos. To je drugar. Iskreno, Kretos, brate, iznenadio me. Kako je dobro. Čekio sam će Kretos biti agresivniji. Krikri, pa ko je to desa? To je tvoj drugar. Kretos je fin, ja ne mogu da verujem. Jeste. Te dve njavi, bre. Kretos, šta je bilo? Sviđa ti se lik? Sviđa ližu me, pa. Tebi se sviđa lik. Krikri, šta je to da se tebi neko sviđa, brate? Donesi. Ali Kratos ne zna šta radi. Da. Ovaj kad ga poraste, Kratos je gotov. Da. Kratos sebe zakopava u rupu, brate. Mrak, ti si, ti si, dođi, ti si. Dođi, dođi. Dobro, dobro. Skoči mi na glavu, ja ga izblokiram, bra. Mrak je empat, morate biti fini prema njemu. Dobar, viš kako si upustio. Uši, on je, ja... Upustio se. Ali grebe li igrati. A, pazi. Zašto ti koji će da liže kameru, ne znam koja fora. Mrak, jesi neki empat, a? Aha! Ma jak je kanđe, moram to moskrati. Šok nogre, mi se vidi tu. Dar je on liže opremu. Voli opremu da grize. Voli da grize, ja. Ja, novi kauč, velike kanđe, ja. Odmah, brate, nekako da mu kupaju neke igračke. Ko je došao, ko je došao, ko je došao, a? Nama će ovako kadrovi uvijek da budu puni kerova. Šta kažeš? Mrzu jece, empat, žurimo. Žurimo, ajde. Viš kamer, ja ću. Čekaj, su ovi ND filteri? Dario. Blokirao si mi se. Oh my god. Kako je mekan. 9, 9, 9. Oh my god. Pa ne ide on za Beograd. Evo, joj. Što? On je empat, on je empat. Empat? Empat. Stajimo u Beogradu, a? Stasnite video. Mislim, nesto video. Kakav veliki grad, ha? U kom si ti velikom gradu, šta se dešava, a? Mi imamo tri muskutara. Tri muskulusa. Ja ću morati guca da stane. Nadam se da je ovo finalni broj. Znaš koji je moj sljedeći broj? Koji? Četiri moje dupe. Hvala čak. Hvala čak. Hvala, nema biti bezobrazan. Hvala čak. Hvala čak, šta je bilo? Hvala čak. Ti si smorio? A dobro, ovaj su. Bit će i ovaj diljak. Ti si ljudi, dečko. Aj, gledaj. Šta hlad kao, ja sam luđi. Hlad, znam da si luđi. Jako mi trip, zašto jako liči na hlada. Ajde, prerasti ga, molim da bude lakše. Ljudi, kakvi crni kerovi. Meni kauč fanu. Oce, mi imamo veliki kauč, jako. Ovaj dan je bio ništa. Sutrašnji dan će biti ludnica. Ne znači sutra izaći klip, ali sutrašnji dan će biti apsolutna ludnica.